Hello! Dok se kuva moja pileća čorbica, htjela sam danas da razgraničimo dva pojma. Pojam pasivne agresije i pojam defanzivnog ponašanja. Čini mi se da se to u videima koje ja slušam malo meša. Pa evo, jedno stručno objašnjenje. Neko se ponaša pasivno-agresivno kada ćuti i odbija komunikaciju, kada biste vi nešto razgovorom da rešite neku problematičnu situaciju. I to spada u manipulaciju. Bilo da se izazove vaš osjećaj krivice, bilo vaš bes, bilo koja vaša sigurno negativna emocija u tom trenutku, ali spada u agresiju zato što je to jedno namerno ponašanje. Sa druge strane, i nadam se da ovakve ljude nemate oko sebe u svom životu, pogotovo ne za partnere, prijatelje, kako god. Sa druge strane, defanzivno ponašanje, to vam je ono kao pojam iz rata. Agresivno je ofanzivno, a defanzivno to je povlačenje. Nekako se mešaju danas ti pojma. Defanzivno je kada se neko povlači, kada ćuti iz straha ili čak i kada se pravda. To takođe spada u defanzivno, u povlačenje, zato što se prosto za sebe ne bori. I ta dva pojma nekako ne treba mešati ovo, iako je prvo ćutanje, ono spada u agresivno ćutanje. A defanzivno takođe može biti ćutanje, ali iz krajnje nemoći vlastite, iz straha, iz anksioznosti. Ne treba mešati ta dva pojma. Žene često umeju da budu defanzivne, da bi održavale brak sa nekim koji je onako otvoreno agresivan. I to sve nisu nikakve forme ljubavi, a defanzivno ponašanje nije forma ljubavi prema sebi. Nadam se da niste defanzivni, nekada kada treba da ste ofanzivni, i još jednom se nadam da nemate pasivno-agresivne ljude koji ćute kada ne bi trebalo da ćute, a usta olika kada bi možda trebalo da zaćute. Nadam se da sam razjasnila. Prijatno.